dobrodošli u drugu epizodu Minecraft minigamesa. Danas idemo na drugom serveru Fantastic. I da ovaj drugi server znamo malo je čudnije, ali danas ćemo igrati Gunstrike. Ako naravno je iko u njemu, a posebno niko nije. I ja se ljudi moje ime je kako? Da. Svi ga meni volite. Da. I ajde idemo. Liko ovdje. Ti si. Ćao. Ćao. Ćao girl creeper. Girl creeper. Ona nije riba. Ona nije creeper. Ona je girl. Ona nije riba. Kao flash bomb. Da. Znači da ćemo se oboje dobro čuti. A sad padnu na ribu. Što mi ne radi? Kako dobro idem. I ovo je kao Counter Strike, samo što je Minecraft. Nego još bolje. I jako, pogledaj to jako. Pusti nešto. Ima i ciljanje. Što nema u Counter Strike-u na ovoj pušci. Pušca. Samo čekam. Niko će tim. Ali mi nećemo. Puti. Pucaj ga, ništa mu ne moramo. Pucaj ga. Pucaj ga. Što? Što ne možda ga pucaš? Uzmi AK-47. Može, nemoj da mu veruješ. Cheater Enzi. Mislim da je lik cheater. I ljudi, ja sam i dalje bolestan. Onako, ali... Idej to u glavuđu. Lik je... bolestan. Ej, ko mu kaže? Ajde, nemaš mat kola. Moraš. Eto, čuješ šta ćemo ti reći. Aha, uvijek je dobro. Ovo će na kraju samo biti jako loš komentari. Što ti imaš u ruci? Haha, Yes! Traitori! Nikad ne verujete brunzarima. Nikada ne verujete brunzarima. I da, subscribe-ite i pridružite se svim ovim 10 brunzarija. Jesi, bebe, došli si da mi pitaš za moj broj, a? Oje. Ajoj. A? Bebe, a? Došla si? Ona je FK, joj. Ojej. Moja da je Ne Deško vidim. došao kući. Spoileri. Spoileri. Pariz. Čemo da, tako, o tom. Sačekaj to. Lik ne zna s kim se tačno. Kako si? Lik puca. Vi znaju da lik... Uaju. Ne. Deček, weekend. Joj, da ste... Reloaduj Desert Eagle. Yes! Yes! Da ne vidiš ovo? Reloaduj. Imaš samo jedan metak na tome. Imam nekoliko. Ajmo se healaj, bolje se sad nećeš moći odmah da ubiješ. My Desert Eagle. Evo ga, vidjet ćete. On misli da možda me malo čituje. Ujoj. Shiftu, crouch. A, nemoj nju! Nemoj, neću.
Okej, nećemo baš devojku da prevarimo. Screw you, screw you. Skrut za pušku. Jesi se 100! Sad ću vam uzeti. Marš! Ajde, sjetit ćemo do sljedećeg. Nećemo. Dok nećeš. Jej. Airside. Zar nije sad moj red? Šta je ovo? Od kad je? Jao, Olimpija. Flame Crop. Ajde, Isuse. i opet ćemo isteći. Samo sebe jako laguje. Evo nas u drugoj, to je koji parti, trećoj. Treći To je parti. bitno. Olimpija, ti si moja najlepša, najlepša, najlepša. Ovo je Olimpija. Olimpijada. Desert Eagle. Pre pogledaj na mapi. Oni neki kotor. Banjam son. Pogledaj na mapi gdje su. Ništa. Devojčice, gdje su? Okej, gdje je? Vidio sam ga. Gdje? Joj, brate. Go, Luigi. Aha, ćeš. Aj. Jebo. Ajmo, vidimo se sljedećoj parti. Ovo ne moram nakatujemo. I evo nas. Idemo u portal smrti. Paris laboratoriji. Flashbang. Nadam se da će se početi da Čak si mi ja to čuo. Stvarno? Prestani. Okej. Olimpija. Ti si moja najlepša. Toster. Tačnije, ovo je kar. Kako da izbacimo ovo? Ne. Kako da uđemo njega? Idemo! Like put. Ajde. Ovo je samo nekakav Pantomima. pantomima da. Ko si? Evo, ako čujete zrebete su pozadini, jasno. Da, on je Rambo. Da je moj vizual nos, pa znate, surluto je sve. Da. Pa zato je on i Rambo. Eto, čuli ste pesmu? Kako mi klik video? Ajmo sljedeću partiju. Sad ću se ja dobro. Ju. Koliko je da I ovo je partiju koju niko ne voli. Znam se. I kako vidite da koristimo tekstu bet, recite koji hoćete vi tekstu bet. I ja ću to više da kažem da ne moram pisati. Šta ćeš, brate? O shifting. Ajde. To flipu. Snajpuj ga. Snajperuj ga, što bi rekao. Robika. To sada Robika, beži iza, beži iza. Ma šta mi govoriš, ja znam. Bac flashbang. Naciljaj i sad samo jako malo promijem. AK. Ti ljudi recimo tako One Night at Fantasies nismo snimali, ali Castle Crashers zato jesmo.
Joj, ovo će biti teško. I ako vidite greške u deskripciji, vjerojatno zato što će Lord Nitrog napisati u Da. deskripciji danas. Ajde, Ej. teleportirat ćemo se. Preskočit ćemo. Stvari ne moramo. Blizu Da. smo. Evo malo da vidite Ako kako je smo od blizu. nekog servera. Vito. Ne, neću Skyward. Aj, iseći ćemo u stvari. Samo da možda da se radimo. I vratili smo se sada, pa neka nastavimo. Da. Samo neka se napuni. E, pa nemoj, jesi uzao AK? Jao, šta mi tako? Nisi uzak. Aha, jesam. Jesam. Da. Sakri se odmah ovdje. Pogledaj na mapi gdje je dobra vest. Znači, tamo bi trebalo da bude likova. Op! Sunce. Ja gledam, Hoću da namestim ovaj... Što vi uzima? Ovo se napio. Mislim da uzme samo flashbang. Ajde. Bam. Bam. Koala bada dudu. I fire! Pamir! Ko je to? Ubićeš ga. Ma, ti to meni kažeš. Aj sad imam ti. Respekt, to je... I ovo smo u zadnjoj partiji za ovu epizodu. Ajde, ovo Da? moramo da oderamo sad. Šta još? Olimpije. Šta mi je AK-47? Rothschild. Šta mi daje? Rothschild. Riot Shield. Riot Aha, Shield. samo da ovako držiš jedan kako se štitiš. Sad se možeš staviti. Olimpije. Ne, beži. Omrš. Za epizodu, hvala što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj epizodi i predložite nam neki texture pack. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Ćao!